Ja sam Manuel i danas ćemo puštati čiope koje smo othranili, znači njih 15, a od toga ćemo pustiti one koji mogu letiti. Nakon 15 dana, znači 15.6. smo i dobili, znači danas je 17. jel? 17.7. znači puštamo ih, one su potpuno odesle, hranjene su visokokvalitetnom prehranom, znači koja im je omogućila dobro perište, jako bitno za puštanje. Tako, one su jako napete pa ih moram pustiti odmah.